Magdalena Kostić dolazi nam iz Smedereva, ima 19 godina i peva pesmu Sudbo moja. To je narodna makedonska pesma. Magdalena je u timu kod Ane Bekute, koja je pokazuje sada šta treba da uradi da pusti glas. Ovde su dve sestre Magdalenine. Dobrodošli. Sudbo moja, sudbi. Ja, haljine, savršeno. Lepo. Što si sudbo me odnela, zemlja nepoznata. Što si sudbo me odnela, zemlja nepoznata. Ovo iza sada odmijeno delo je Snežana malo tapše, daje mu onako podršku, čisto ako ona to primećuje. Šta kaže Magdalena, gleda u žiri ponekada? Gleda. I prati reakcije? Da, da, da. Za Šamac u Bosni i Hercegovini. Nemanja Đukić prvi put na sceni Zvezde Granda. Ima 21 godinu, u timu je produkcijskom kod Milija. Povredi me, prva pesma Nikola Rokvić, ovde je Nemanjin drugar, kolega, koji nastupa s njim iz Fira, verovatno, ili šta već. Da. Za tobom ostaje u strcu pustinja, mene si lagala, druge ljubila, i svaka tvoja laž me boli još i sad, to znaš. Nijedna kao ti nije nikada na dlanu moju dušu imala, a ti si jedina koja me izdala. Povredi me još samo jednom, sa tobom sve je pola vredno. Povredi me, ja se ne bojim da ti priznam to da još te volim. Povredi me još samo jednom, sa tobom sve je pola vredno. Povredi me, ja se ne bojim da ti priznam to da još te volim. Povredi me. Kaže Mili, ajde, daje energiju, samo da ga ne povrede sa manjim brojem glasova. Vidi se jedna mala sputanost i grč, što je normalno, s obzirom da je dečko prvi put na sceni. Najteže je pobediti sebe, u stvari. Da. Povredi me još samo jednom, sa tobom sve je pola vredno. Povredi me, ja se ne bojim da ti priznam to da još te volim. Povredi me. Hvala, bila je to Nemanjina prva pesma, a sad ponovo Magdalena Kostić. Idemo, Viki! Šta je sada? Šta je ovo sad, šta si rekla? Evo je Jelena počinjena Đuska. Ko je Jelena počinjena Đuska? A ko je ovo pesme, znaš možda? Nikom nije lepše nego nam. A ko peva? Viki Miković. Dobro, hoće da budeš voditeljka jednog dana? Ne.
možda. Neko voli ono, neko voli ono, a ja i ti mali, uvek nešto novo. Neko voli ovo, neko voli ono, a ja i ti mali, uvek nešto novo. Coca-Cola, Marlboro, Suzuki, diskoteke, gitare, buzuki, to je život, to nije reklama. Dobro, dobro, veseli su. Za sada dva glasa, baš od one čije je pesma, Viki i Đorđe. Kad bi ove zvezde sijalice bile i one bi s njima našu tajnu krile. Kad bi ove zvezde sijalice bile i one bi s njima našu tajnu. Hvala Magdalena, idemo ponovo do Šamca, Lepa do bola, Sinan Sakić, druga pesma koju nam izvodi ovaj dečko koji se zove Nemanja Đukić, ima 21 godinu i čuli ste malo pre da je prvi put na ovakvoj jednoj sceni, za sve greške, izvinite, on samo želi da prođe dalje. Bože, kako godine lete, Bože, juče bila si dete, danas mlada prelepa žena, za ljubav rođena. Bože, ti mene zoveš na piće, nemoj, bit ću ti bolno otkriće. Nemoj, ne traži ljubav od mene, ja nisam sreća za žene. Do zore rade klubovi, drže ih moji drugovi, na račun moga imena, sva su ti vrata otvorena. Do zore rade klubovi i ti saveti pola grada, a ja ću biti čovjek iz senke koji te čuva jer još si mlada i lepa do bola. Ti lepa do bola. Evo. Magdalena Kostić odlazi sa maksimalnih 6 glasova. Anina Takmičarka otvorila veče još na ovakav način. Zbog korone ne prilazimo jedna drugoj, ali... Žiri je rekao svoje, dakle... Hvala kolege. Bravo, svaka čast. Jedan glas podrške za novog kandidata, to je Nemanja Đukić iz Šamca, naravno Bosna i Hercegovina, 21 godina. Evo jedna podrška, pa verovatno ćeš čuti zbog čega jeste i zašto nisu ostali pritisnuli. Ajde Viki, izvoli. Magdalena, meni si ti bila preslatka večeras i prva pesma koju si pevala, makedonska, meni se baš dopalo. Ti imaš 19 godina i to je tako izvučalo, tako iskreno, tako nevino, tako slatko i lepo, baš tako kako ti izgledaš večeras. A sa pesmom Coca-Cola Marlboro Suzuki si uspela da nas podigneš na noge i da nam od samog starta ulepšaš ovo veče i bravo. To je nešto što nama treba da ta atmosfera odmah krene onako pozitivno. I lepo. Što se tiče Nemanje, Nemanja nije bilo dobro, pogotovo ono... Jel ti to tako stalno pevaš ili se to samo večeras desilo? Pa, inače, ne na svirkama, ali da li je doza trema ili šta je... Ja ne znam. Da, baš se i u prvoj i u drugoj pesmi, ja sam pomislila, ajde prva možda prevelika trema, ali i u drugoj isto.
Mislim, baš je bilo loše i bilo je falše i tako. Vjerujem. Eto, šta da radim? Vjerujem. Dobro. Jelena, da li te je prva kandidatkinja raspoložila, ko što Viki kaže, sa ovom, nikom pa nije lepše nego na... Pa ja moram da kažem da jeste. Zato što uz... onako bez i malo sarkazma, ja jako, jako volim pogotovo starije pesme od Viki i ta 94. godina, čak i, hvala, ta, i te 90. generalno, ma koliko su ih... Lude 90. Da. Lude, strašne 90. za sve nas ovde, bez obzira koliko je ta muzika iz tog perioda kritikovana, tek sada dolazimo do toga da je to bila jedna decenija ozbiljnog stvaralaštva kad su mnogi veliki evergreen hitovi nastali iz ove naše popularne... Ne kao 80. ali su ipak 90. bile... Specifične su bile. 90. su, na primjer, evo sad od 2020. doživjela svoju ekspanziju kao novi, kao jedan pravac muzički i meni je jako drago što si večeras otpevala ovu pesmu koja je bila i očigledno je ostala. I sve što je dobro ostaje. Ono što ja moram da ti kažem, haljina presavršena, to je moja boja omiljena, kogoda ti je tu haljinicu napravi, ili ako si kupila negde, predivno. Hvala. Čula se nevinost, čula se ta mladost. Ja smatram da sada moraš mnogo, mnogo da radiš. Ono što sam čula, da si dobra imitatorka, jer sam na momente, pogotovo u prvoj pesmi, čula kako ti je Ana pevala. I tačno šta ti je pevala, šta si ti usvojila, koji to, deo, pogotovo vokali. Pevali smo vokale prateće, sinoć smo to radile. I ovaj... To se tako čuje. Da, dobro je što ti upijaš od mentora koji kad ti otpeva, ti možeš da ponoviš, to znači da si od ovakvog mentora. Uvo. Tako je. Sa druge strane, Nemanja, jesi gledao film The Cable Guy sa Jim Carreyem? Ne. Moraš obavezno da pogledaš taj film. On ima, Jim Carrey ima ulogu kablo majstora koji namešta internet, ali voli i da peva. I onda to pevanje je neverovatno podsjetilo večeras na tvoj stil. Ti i Jim Carrey, koji je svetska zvezda, izvinim, imate isti stil pevanja, tako da možda se to nekom i svidi, ali večeras, pogotovo za Zvezde Granda, gde mi tražimo ozbiljne pevače, ovo nije bilo dovoljno. Ali si ti onako sladak. Dobro, George. Hvala puno. Kandidatkinja broj 1, ja mislim da ovo tvoje najbolje izdanje ove godine. I bravo Ana, bravo za odabir pesama. Tako. To je nešto što se definitivno na samom startu dopalo i publici i žiriju i ja se nadam da si ti sada ucrtala put kako ćemo ići do kraja. Tako je. Osvežila. Kako ćemo ići do kraja ove večer. Baš i onako nešto standardno što se stalno peva. Kandidat broj 2, što kaže Jelena, sladak si, ovo nije bilo dovoljno dobro za ovu priču, ali želim ti sreće u budući. Hvala puno. Dobro, Maro. Pa uglavnom je sve rečeno za kandidatkinju broj 1, evo dodaću ja da mi se svidalo sve. Atraktivan program, prva pesma zahtevna, druga za zabavu, super, stvarno mi se sve dopalo. Sa druge strane, kandidat broj 2, ti kažeš da radiš negde, mili dečače, radiš? Pa da, ove klubske svirke i veselja. Samo, nekrat. Dobro, radi, šta ti kažem, ovo nije bilo dobro. Da si moj, ja bi ti zabranila ustavom da pevaš, ali nema veze, ako ima ko da te sluša, pevaj, pa dođi do godine da vidimo šta će. Ali poradi na, problem je u tvom vibratu. Ne, problem je, kada bi sada krenuli zaista da ti govorimo koliko tu problema ima, onda bi nam stvarno to previše vremena oduzelo, ali svejedno, mio si neki dečak, tako da mi te malo i žao. I pretpostavljam da živiš od toga, tako da povedi sam... Neka te pevaj. Pevaj, ali sad radi na vibratu, imaš samo koliko, 11 godina, život je pred tobom. Dobro. Ajde da čujem Bosanac. E, takav vibrato ima Bosanac, isti. Njegov. Jeste, tačno. I zato sam mu dao glas. Meni to ne smeta. Tačno. Prva kandidatkinja, bilo je sve to super. Boga mi. Odlično. Odlično. Fino, svedeno, a izazovno. Pjevanje, mislim. Što se tiče kandidata broj 2, tebi sam dao ti samo da poradiš na vibratu. Tvoja muzikalnost, boja glasa, trilera imaš više daleko nego što treba. Znači, kad bi uspio taj vibrato, ja reći da svedeš bar na neku razumnu meru, a ja sam dao glas čisto da bi ti ovo rekao. Prema tome, nisi ti
nisi ti bez veze. Nego imaš tu falingu i šta ćeš? Probaj to da popraviš da, sa nekim. Hvala vam puno, to sam i htio da čujem vaš komentar na moje pjevanje. I želim se ispuniti. Hvala puno. Nismo bili ni potrebni, ali tako? Ja, sad si čuo. Sad si čuo da, da, si, da imaš i jareće vibrato, mi smo svi bili nežniji, ali si ti samo zbog njega došao. Pa nije tačno, vjerujem u njegovo znanje. A, znači, joj, čuo ti više. Vjeruješ da, da imaš jareće vibrato, to je... Super. Pa taj jareći vibrato je za ove koji su veliki stručnjaci, pa kad počnem da pričam da te razumemo muzičkom terminologijom, onda ovi koji to bi jedva dočekali, onda oni se hvataju ko... Dobro, dobro. Ko muve. Ajde, još da čujemo Snežana. Magdalena, za meni nije bilo iznenađenje to kako si ti izvela pesmu od Viki Miljković. To je nešto što tebi i tvojim godinama apsolutno i priliči i tvoja muzikalnost je neosporna. Meni je šok i prijatno iznenađenje i sve čestitke kako tebi, tako i tvom mentoru za prvu pesmu. Tako je, prva pesma. To je nešto što se ne očekuje od, od osoba koje imaju 19 godina. Svaka čast, čestitam ti, želim ti svu sreću. Hvala. Dok... Nemanja, tebe je trema toliko paralisala da sam samo očekala, hvala Bogu, nije se dogodilo da se prevrne što da se... Nemoj se plašiti, kako ti rekoše, pokušaj malo da taj vibrato koriguješ i dođi nam do godine. Dobro, Bog da, vidimo se. Ana, kako si se setila za ovu sudbu moja? Pa, Magdalena to pevao vrlo dugo. Ona je bila u Zvezdicama Granda. Pa znamo da je. Pa znaš to. Ja sam i castingovao za, za to. I taj adut smo čuvale za sljedeći krug. Međutim, ja sam rekla nećemo, idemo odmah sa tim da potvrdimo ono, one sve lepe ovaj, komentare koje si dobijala od mojih dragih kolega i to se zapravo nastavilo i večeras. A objasnila sam ti za pesmu Coca-Cola, Haljina ti je divna, Magdalena, preslatka si. Sve joj je večera seks. Sve je super. Da. Sve je top. Magdalena, ti si stvarno predivna i što se mene tiče, gotov i kompletan proizvod. Znači, ništa ne bih mogao da dodam. Da li gore, dole nešto ide ti, tačno si padaš na scenu. Daj ti za tvog, molim te, Milija, ajde. A znaš šta, za, za mog Nemanju, Nemanja, drago mi je da je makar jedan član žirija prepoznao to što sam ja prepoznao. Znači, od pet elemenata ti imaš četiri, peti fali, jednostavno sa tim pevanjem nisi, ja ne, ne mogu, sad bi ja volio da gnjavim i gnjavim i sve, ali ne mogu kad si opevao par falševa. Koja četiri ima, Mili? Ne, ima jedan. Energiju, ima, ima osjećaj za muziku, ima ritam, ima sve osim... Ima osmeh, taj... osmeh ima, lepo. Ne, samo osmeh, on je... Ima, ne znam ja te... On je dečko koji radi i koji će da radi još dugo. I bit će samo sve bolje i bolje. Ne znam, jednostavno, nisi s tim falševima, nismo se baš uspeli izborimo. Frizura, ala George, ala George, isto slično, mislim, sve, to, to sve ulazi u ta četiri... Šta? Frizura, osmeh, sve. Ja ne znam, ja mislim da on ima sve osim, ajde to tehnički stvarno, taj vibrato je malo prebrz. Dobro. Moram da ne mogu ništa da kažem. Imamo na čemu da radimo. Žao mi je što nisi dobio šansu, što nije ostatak žirija to prepoznao. Ali, ja, ali bit će prilike, ja, ja bi samo nešto, Nemanja, pošto su te svi izbušili, ovaj, svaki početak je težak. Evo, ti si počeo na milionskoj sceni pred milionskim auditorijom. Mili je počeo kao jahač konja u spotu Viki Miljković, Coca-Cola, Marlboro, Suzuki, tako da... A pre toga sam prodao jedno par miliona albuma, pre toga. Stvarno? I to je isto bilo milionska ovaj, auditorijum je to pa kako video. Nisam znala da si se ti pre 94. bavio muzikom. 99. ja ne pijem, ja odišao u milion primjeraka. Ovo je 94. kad si ti počeo kao jahač konja po spotovima, je li tako? 90. je bi izašao ja ne pijem, moja prva pesma. 94. taj spot je bio hit. I dan 94. danas je hit. Ali tad nije bio kompozitor, nego statista u spotu i ja kao je konje. Jeste. Za platu, je li tako? Ja bi, ne. Došao sam samo na spot i niko nije znao, imali smo konja, a niko nije znao da jašem. Ja sam rekao, ja sam završio školu jahanja, ja ću da jašem. Onda nema ko da napravi salto, ja sam rekao, ja ću napraviti salto. Mili je pravio salto. Ja sam 80-ih završio školu jahanja. Ali moramo priznati da je futa odsvirao fantastično. Ali hoću da kažem jednu stvar. Jurio me pevac, Jelena. Da.
Dobro. Nisi znala, hranili smo kokoške, jurio me pevac, jahale, jako je mili konja. Mislim, ne, ali najsmješnije je bilo sa tog spota, poznajte, što je Viki bila na konju. I gledaj. Ali su svi samo teli zapamtili. I Viki... Čekaj, koja je to pesma? Koja sve pesma? Su radili, samo nisu pevali. Ti si bio u tom spotu. Da, da, ono što pravi salto i što jaše konja. To sam ja, s dugom kosom. Ko je jaho konja, ko je jaho kobilu. I što pravi salto napred, unazad. E, samo da vam kažem. I gledaj ovo. I stave oni Viki na konja. Znaš, i sad Viki koja se uplašila ovako, ukočila se i ovako pravo kičma i ne mrda. I konj odjednom... Ne, konj je pojudio vada... da uđe u štalu i meni je štala, štale je bio ovde, konj, gotovo ono konj kao gladan, znači momentalni. Iz konca vidi ove okolo brade, nema šta da se jede i konj pravo u štalu. U štalu. A i ja Viki, pravo Viki na njemu sve. Ovako, prava kolja daska. Znam gdje da, Viki i, treba sa, da ide. E, i samo ti kažem... Tamo je tebi mesto, izvini, molim te. E, i gledaj ovo, a ulaz u štalu ima ovako dasku. Ovakva yes. daska koja tamo da konj može da prođe. Yes. I mi svi stali, jebote, Viki će pljusne čelom u gotovo. Dasku, gotov spot. I od tam Viki ima ovaj vibrat. Ne, samo ti kažem, i Viki u zadnjem momentu, to je zadnji sekund, se uzme ovako i bum, spusti glavu i promaši tu dasku. Pa kad je neko spretan, kad je neko gotove. Vičan, kad je neko sposoban, inteligentan, kad dobro peva, taj se snalazi, brato, taj se snalazi, a ti... Ko... A ti se ne bi snašla u štali, izvini, molim te. Ja mislim da bi se fantastično... Ja bi se snašla, ja mislim da bi se bila najsrećnija u štali sa životinjama, to je moja budućnost, ja želim time da se bavim. Apsolutno se slažem, mislim da bi tu tek tada svi tvoji talenti došli do izraza. Ali mora samo jednu stvar. Da spasim životinje, a ne da ih jašam i zloupotrebim. Jelena, da li si nekada muzla kravu? Ne, nisam, ja moram da kažem da nikada nisam bila ni blizu ni jednoj domaćoj životinji. Morat ćemo da... Ti kad uživo, da, meni je jako žao, ali meni je životna želja da imam farmu, da imam životinje i ne da... Dobro, ali bila si pored kokoške nekad, pored petla nekog i to. A vodila si decu u zoološki vrt. Nikada nisam kravu, svinju, a to. Sale, ali bi mogli da organizujemo neku ekskurziju, da Jelenu odvedemo negde da muze kravu, da hrani kokoške, da uđe u štalu, da pokaže sve što zna. Ja nikada ne bih muzla kravu, pošto je za mene to isto jednostavno. Pa krava bi crkla da je ali bih je mazila, da. Krava bi zveknula da se ne može. A mleko koje krava daje za decu, za odgoj, novorođenčadi i tako dalje. Mleko je za bebu od krave, a ne za bebu od čoveka. Neka beba od čoveka sisa majčino mleko. Pa a šta ako majka nema mleka, kao što se dešava često? Onda postoje adaptirano mleko, ali beba tele od krave treba mamino, kravlja mleko. A šta kad deca porastu i kad ne mogu više da sisaju, ne treba da pije mleko? Onda nek sisaju nešto drugo. Neka sisa tata onda, ajde. Ajde, bro, otiši ste brez. Ili da muzimo nešto drugo, je li tako, Jelena? Ja mislim da vi niste normalni, ipak. Ja mislim da Sanja treba da odjavi ovo, izvoli Sanja. Ja sam trebala da odjavim još pre par minuta. Tako je. Ali mislim da će sad svi otići da pogledaju spot ovaj na YouTube. Evo, ja ću prva to, recimo. I prezi ću prvi put 100.000 pregleda. Ja sam onaj na konju i onaj što pravi stavu. Da, Nemanja Đukić, neka dopuni svoje znanje. Neka dopuni svoje znanje i neka nam dođe sledeće godine. Evo, malo smo se našalili, čuli neke anegdote koje nismo imali prilike do sada da čujemo. Magdaleni, čestitamo, nema šta, spremite se ovako dobro i za naredni krug i ne brinemo za tebe i Anu Bekutu. Mnogo sreće!